Stefane, evo, danas je čas atletike svakoga dana od 13 sati u velikoj sali Hale Kej. Reci mi, koliko polaznika ove godine imate? Ove godine imamo preko 30 polaznika. Sad jednom dođu više, jednom manje, sve zavisi da li su izabrali još neki sport, da li se poklapaju termini sa nekim aktivnostima koje još njih zanimaju. I šta je ono što rade tokom ovih 10 dana? Šta će sve naučiti? Pa trudit ćemo se da im pokažemo neke osnovne vežbe koordinacije. Potrudit ćemo se da nauče malo tehniku disanja, tehniku skakanja, tehniku hodanja. To je ipak naš pečat što se kluba tiče, najbolji naši sportisti su hodači. Tako da ono što koje sala nam pruža malo mogućnosti što se tiče svih disciplina u atletici, tako da ono što možemo da uradimo, to ćemo ovdje i predstaviti djeci. Šta je ono što njih posebno interesuje? Njih najviše interesuje skakanje. Svi bi htjeli da budu Ivana Španović. Odlično, super. I evo na kraju, koliko očekujete da od polaznika ove božićne škole ostane u klubu posla kod vas? Pa, ako se uzmemo iskustvom od prošle godine, imali smo 10 polaznika koji su posle božićne škole nastavili da treniraju u našem klubu.